Vojislav Šešelj, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, ti si poznat kao najveći srpski nacionalista, ali si i tolerantan čovek i osvarivo si politička prijateljstva i ljudska prijateljstva i sa ljudima i drugih vera i drugih političkih svetonazora. Jedno od tih prijateljstva je i sa muftijom Zukorlićem. Ti si uvek s njim nastupao. Pa ja sam imao i nekoliko televizijskih duela s njim. I uvek je bilo to na jednom... Uvek je bilo vrlo tolerantno i bez jedne uvrede. Ali to su bili intelektualni dvoboji. Pa ja mislim da su bili intelektualni. Jer muftija Zukorlić je bio najsposobniji, najpametniji, najobrazovaniji muslimanski politički lider od Mehmeda Spahije. Koji je bio u vreme Milana Stojadinovića. Koji je bio za sve vreme Kraljevine Jugoslavije, od 1918. do 1940. I kad sam čuo da je umro, prvo sam pomislio da je otrovan. Jer on je bio u izvanrednoj fizičkoj kondiciji. Mlad čovjek. Mlad čovjek, fizička kondicija je izvanredna, on je nekim se sportovima bavio, valjda. I onda... Britke misli, mozak mu je funkcionisao izvanredno. I žao mi je, mnogo mi je žao što nije izvršena obdukcija da se tačan uzrok smrti... Rečeno je da je srčani udar. Pa rečeno je srčani udar, pazite, ali čovjek pod punom kondicijom. Hajde, srčani udar, pa ne umire se od svakog srčanog udara. Kao da je na... On je držao predavanje, popio kafu i posle 15 minuta mrtav. Dešavaju se takve, to su takozvane naprasne smrti, ali su ipak retkost. I kad se to desi u ovakvom slučaju... To se kad nas kaže udarila ga kap. Da, ali kad se desi u ovakvom slučaju, da je čovjek zaista odličnog zdravlja bio i dobre fizičke kondicije i psihofizičke kondicije, onda je trebalo izvršiti obdukciju. Onda je sumnjiva ta smrt. Sad, da li tu možda ima neke političke pozadine? Ja mislim da je politička pozadina. Jer neko hoće da... On je nekome smetao i u Srbiji i u inostranstvu. Da li sam dobro razumjela, vi sumnjate da je... Ubijen. Da. To je moje mišljenje. Ali nisi ti prvi. Ja sam čuo još veoma pouzdanih ljudi koji su sumnjali. Oni su smatrali da je previše miran Sandžak, da nema međunacionalnih sukoba. Dok je on tamo bio, niko nije mogao krvoproliće zakuvati u Sandžak. A znamo da su bili ratovi čitavi između muslimanskih lidera. Bilo je... Čekaj bre. Bilo je mrtvih. Ali on je bio najispravnija opcija. Jeste on bio verski starešina. Da je bio i kandidat za rejs u Lulemu, Bosne i Hercegovine. Pošto tu nije uspeo, on je onda odlučio da se bavi politikom. Pošto je već dugo godina, preko 20 godina, bio muftija. I išlo mu je to uspešno. Pazi, on je bio najprimerenija, najozbiljnija muslimanska politička opcija. Nije ogrezao u kriminalu, a nije fanatik, nije fundamentalista, nije psihopata kao neki od njih tamo. Nije bio alav, nije hteo bogatstvo, nije hteo... Nije hteo bogatstvo, pa dobro, on je imao, ja mislim da je on bio... solidno materijalno situiran, ali nije bio sklon pljački. I imao je poštovanje i srpskom... I stekao je poštovanje u Srbiji veliko. Evo, ja sam... Još jednu stvar, ovo sam saznao, prilično pouzdano, da je bilo grupa ljudi i Rasimovih i Ugljaninovih koji su slavili kad su čuli dan mrtav. A kako je moguće da dva lidera Sandžaku, ni Ljajić, ni... Ugljani nisu došli na njegovu sahranu. Ali neki iz Srbije je malo ljudi. On je raskrinkavao Ljajića kao mafijaša. I kao glavnog narkobosa. Pa sećaš se kad smo imali Kotrebu Čirilici duel. Da smo o tome razgovarali u pauzi s njim. Sećam se. On me je motivisao da ovu knjigu objavim. Jer ja sam bio zaprepašen i iznenađen kad sam čuo neke stvari. Onda sam proveravao... Jer Ljajić je bio na izgled umeren čovek. Bio je umiven... pristojnog građanskog ponašanja. Nikad nijednu reč viška. Da, nikada nije bio svađalica, nikad nije ulazio neke... Jeste onim prvim danima formiranja SDA 90. i 91. godine. Posle on bio umerena opcija. Ali imao brata, glavnog Krimosa tamo. I kad mu je brat poginuo,
od kokaina u laboratoriji, tamo kad se prosuo kokain. Heroin, ja mislim. Heroin, da. Heroin opasniji mnogo od kokaina. Onda je ovaj preuzeo sve. A vidiš, Ugljan, kad je u vlasti, kad je ministar, sve mu je dobro u Srbiji. Kad nije ministar, ništa ne valja. Hoće svakog trenutka ustanak. E sad, da li ti misliš da je ovo uvod u... Ne mogu ja nikoga da osumnjičim. Destabilizaciju Sandžaka. Neko ko želi destabilizaciju. Mnogim centrima moći ne odgovara mirna Srbija. Na svim... Pazi, ali Sandžak je napredovao prirodno. U Sandžaku se grade bolnice. Pravi se prvi put put. Put između centralne Srbije i Sandžaka. Jeste, i sam Muftija se zato zalagao. Da Sandžak bude, ili Raška oblast, povezan autoputom. I, znaš, on je u Skupštini govorio odlučno, kritički, a si imao šta da čuješ od njega. Mogao si da vodiš dijalog. I kad se nismo slagali, mi smo se poštovali. A kad ste javno sada otvorili ovu temu, to jest ovu sumnju, šta mislite da će dobro da izađe iz toga? Da li će se... Nema šta dobro da izađe iz muftine smrti. Sigurno sam. Ne, nego iz vaše sumnje da je ubijena, to sam mislila. Pa iz moje sumnje ne može ništa dobro da izađe, ali bi dobro bilo da se provjeri ako nije kasno. A mislim da nije kasno. Da bi dobri patolozi, da bi dobri obducenti da mogli da ustanove tačanu. Da je tebi neko javio, obično ranije kad si iznosio razne tvrdnje. Obično su bili dokazi. Ili ovo sumnja bez neke dojave. Pa ja imam prijatelje u Novom Pazaru. Meni su neki ljudi često kao i tebi. Često mi se javljaju telefonom. Često su progonjeni zbog toga što su prisluškivani potkriveno da se sa mnom druže i da se čuju sa mnom. Jedan mi je, na primjer, javio, prvi koji mi je javio da je muftija umro, bio je jedan moj prijatelj musliman, koji je krenuo sa grupom muslimana na ovaj bokserski meč neki u Beogradu. Bilo je svetsko prvenstvo, pa su oni bili zainteresovani za neke od tih mečeva. Oni su ipak i bili centar tog. I onda mi se javio negde na putu za Beograd. Kaže, upravo smo saznali da je umro muftija. Kako? Kako? I onda sam se raspitao kod još nekih, znaš, imam ja tamo nekoliko kontakata. Sve više muslimana se meni javlja na telefon. To se može videti iz mog telefonskog ovoga registra. A ljudi misle da si ti ekstremista koji nema veze ni sa muslimana i sa Hrvatima. Imaš ti, ti si u stanju da razgovaraš sa... Ja sam u stanju da razgovaram sa svim ozbiljnim ljudima. Smireni. Koji nisu psihopate. Da razmenimo argument. Ako ima bolje argumente od mojih, da prihvatim. I ima dosta ljudi koji cene to što se ja zalažem za mir. Ja sam se zalagao i pre onog rata 90. za mir. Čak si bio za pomirenje sa Bošnjacima u Bosni, si tražio. Sa muslimanima tad se još nisu zvali Bošnjaci. A si tražio da... Pa slao sam cirkularno pismo muslimanskim intelektualcima. Prvi si ovde... Oslovljavajući braćo muslimani. Iako sam ja tamo stradao, boreću se protiv te muslimanske komunističke vrskuške. Ali ti si ovde... I ne samo njih, i Branka Mikulića, naravno, i srpskih sluga. Evo, inicirao si i peticiju odbrane Alije Izetbegovića ovde u Beogradu koju su potpisali. Pa iz principijalnih razloga. I prihvatili su to srpski i hrvatski intelektualci, slovenački, na ovim Fiamengovim susretima na Visu. A posle se i ovaj odbor... Zvališ kako Osićev odbor ili akademiji, posle se i on angažuo mnogo na tome. Onda sam doveo Pitera Hadžiristića u Sarajevo da piše o njihovom procesu. I on je mnogo, mnogo pisao. I čak sam ga pratio na susret sa Sabinom iz Begovića. Doveo sam ga samo do mesta gde je trebalo da se sastanu i kad sam vidio da je ona došla, ja sam se udaljio da ne bi njoj naša policija snimila da imam s njom kontakte, pa da to oteža i njenom ocu i ovim drugim. Ali sam otvoreno branio, a nisam imao nikakvu vezu s njim. Nikog nisam od njih poznavao, osim Derviša Đuđevića. S njim sam studirao. Ti si Omera Behmena najekstremije upoznao tek u Denisu. Pa on mi je dao Kur'an da pročitam. Prvi put sam u životu čitao Kur'an
u zajedničkom zatvoru, interesovalo. Samo sam tog Derviša Đuđevića poznao i smo zajedno studirali. On je bio 3-4 godine stariji, ali smo ga zapamtili s fakulteta kako je nosio knjige Trockoga i čitao Trockoga, a nije bio član partije. I vidiš, znači kad se nečem pristupi ljudski sa željom da se pomogne i da se stanje normalizuju, da se smire, da se srede, moguće je naći. Čekaj, odakle se tebi javaju ljudi sada, evo, posle svega? Javljaju mi se iz Bosne i iz Sandžaka. Iz Hrvatske ti se javljaju? Iz Hrvatske se javljaju, naravno. A imam kontakte s nekim ljudima. Primećujem čak da neke prisluškuju tamo. Koji razgovor je s tobom? Pa, jednom bliskom prijatelju sam poslao knjigu i knjiga se vratila. Zabranjeno. Čekaj, tebi je zabranjen prelazak bio gde van granica Srbije. Ali pazi, knjiga uopšte nije bila ništa o Hrvatskoj. Čekaj, ti ne možeš ni u Republiku Srpsku da uđeš. Ne mogu, tamo mi je zabranjeno. Još mi je Westendorf to zabranio. I samo su potuđivali i posle njega. Čekaj, u Hrvatskoj... Kred ježdao nekoliko puta, Insko. Čekaj, je to na ograničeno ili trajno? U Hrvatskoj na 20 godina, eto polako to ističe, uskoro ću ja tamo. Možeš u Hrvatskoj. A u Bosnu? U Bosnu neograničeno. Neograničeno. Da. I zabranjeno mi je na Kosovo ove šiptarske, terorističke i odmetničke vlasti su mi zabranili ulazak na Kosovo. A u Crnu Goru nisi... U Crnu Goru mi je bilo ranije zabranjeno. Znaš da sam proteran 94. Jeste, ali sad ne znamo da... Sam držao onaj miting u Herceg Novom. Jeste, tebe su izneli praktično iz Crne Gore. Jeste, izneli me do aerodroma, onda me u avion strpali. U vladin avion. Dobro, davno je to bilo. Jeste, ali... Možda je prošlo. Ne znamo sad. Prošlo je dosta. Ne, sad mi nije. Pa znaš da mi je Milo čestitao kad sam izašao, kad je saopštena oslobađajuća presuda. Jeste zvao? Pitali, ma nije mene zvao, nego pitali ga novinari, on čestitao. Javno, novinari. Malo pre smo u najavi videli da ste nekada u nekom trenutku dali izjavu da ni dana niste morali da provedete u Hagu. Kakva je to bila ponuda, tajna? Nikad to nisi... Ma to je malo naslov tako senzacionalistički. Mene su zvali da razgovaraju sa mnom u svojstvu svedoka. I to telefonu. To je ovaj Bugarin što je bio ovde u... Ne, neka ženska bila. I ja sam odbio. Rekao, samo ako me pozovete u Hagu. A kad sam već bio u Hagu, na ponovljenom prvom pojavljivanju, znaš, ono se prvi put pojavljujem, pa neću da se izjasnim, pa mi daju mesec dana, pa se onda izjašnjavam o krivici. Bila je prisutna i Carla Del Ponte. I nakon što su me izveli iz sudnice, sudska straža me odvede u njen kabinet. I sad ima veliko presoblje, pa veliki kabinet. I ja čim sam došao, nisam stigao ni da sednem u presoblju, odmah su se tamo otvorila vrata, Carla stoji pored vrata i rukuje se sa mnom sa izvesnim naklonom. I sad s njom sedi ona Florence Hartmann, još jedna žena prevodilac. I sad ona mene pita da li bi ja razgovarao sa tužilaštvom. Valjda tražeći neku kopču za saradnju. Ja kažem, hoću, ali pod jednim uslovom. Da se sve snima kamerom i da budu prisutni moji pravni savjetnici. Maja Gojković i Slavko Jerković i da odmah dobijem kasetu čim se završi razgovor. I oni su oko toga oklevali, pa nisu dali Maji Gojković, pa su govorili da i ona potencijalno osumnjičena. I tako je to prošlo više od godinu dana u tome. I nije ništa od toga bilo. Videli su da nema ništa od toga. I to su videli iz mog ponašanja u sudnici i van sudnice. Da li su nudili da se doći protiv Miloša? Ne. Protiv Karadžića, Mladića. Takve ponude ja nisam dobio. Ja sam dobio samo od odbrane. Milošević me izopredi kao svedoka, Karadžić i Hadžić, a trebalo je i Mladić. Međutim, njegovi advokati su bili kao usporen film, ja sam ih požurivao. Ono kad se nagovestilo da bi me možda i pustili na juru ili svaga. Ono već u junu mesecu prvi put. Međutim, to niko izgleda nije verovao na osnovu mog tamošnjeg ponašanja. Ja sam prkosio tome. I... Prvo ti si najuren iz Haga. Onda su hteli da me izvedu kao svedoka, ali sam ja rekao video linkom iz Beograda.
A onda je postupajući sudija tražio da ja donesem zdravstvenu dokumentaciju da ne mogu da letim. Ja nisam hteo nikakvu zdravstvenu dokumentaciju da donosim. A za kakvo je to? Za Mladića? Da? Za Mladića. Tako da sam ostao bez šanse da svedočim i u tom procesu. Gde ideš u Hag tamo? Ostali nisu hteli da me izvedu. Ja sam dogovarao, bio sa Krajišnikom, međutim, kad je video kako je to kod Slobe, kaže, advokat mu zabranio. Pa dobro, verujem. Advokat mu zabranio. I s tim Miloševiću svedočenjem odmogao ili pomogao? Pa pomogao sam. Dve ključne stvari sam razbio. Milošević je govorio da si mu ti najbolji svedočen. Najbolji, tako. Iako su, i štampu si... Iako je Zdenko Tomanović bio kategorički protiv toga. I nogama i rukama. Ubeđivo Miloševića da me ne pozove. Kao na neću mu štetu. Pa kad nije uspeo, onda je plasirao preko BK televizije kako su Miloševićevi savjetnici protiv toga da se ja pojavim kao svedok. Međutim, ja dok najbolji svedok, razbio sam optužbu o udruženom zločinačkom poduhvatu i optužbu protiv Miloševića za Veliku Srbiju. Tako što sam rekao da sam ja jedini od svih optuženih u Hagu se otvoreno javno zalagao za Veliku Srbiju i objasnio šta to znači. I u mojoj presudi stoji da program Velike Srbije nema ništa zločinačko u Srbiji. I tvoj stranački organ se zvao Velika Srbija, međutim, to su i ranije radikali. Znači, i sad te novine. Nije se zvao, nego se zove i dalje Majču. Nego ti ne čitaš novine koje bi trebao da čitaš, a čitaš ovo smeće. Čitam ovo smeće, ovo je meni duševna hrana. Dobro, ovih današnjih novina i u današnje vreme, a posledica prošlog, šta se dešava oko sukoba, oko murala? Evo, kako bi ti to protumačio? Zašto su počeli, zašto im sad smeta mural, a to mesecima stoji ispred? Zato što je neko dao signal. Da li je to slikoviti igrokaz jednog ukupno podeljenog društva? Stani malo, Katarina, počeo sam da odgovaram. Ali našta, kad vas nisam ni pitala? Pa nije, pitao me Marić. Ali vam Marić vas odvede u neku istoriju i opet ja pokušam za goleš planinu. A svaki put to konstatujete na kraju i opet se upecate. Počeo da ne upecam se ja nikada. Da li je to igrokaz jednog duboko podeljenog društva? Tako kažu. To je glupost. Dobro. Ovo je neko dao signal, krenite. I dao par. Pa zar bi ona Aida Čorović onako mahnito postupala da nije dobila dobre pare? Iako je ona ranije bila uravnotežena, vrlo je... Što se para tiče, nikad nije bila uravnotežena. Bila je u lokalnoj vlasti tamo kod Rasima Ljajića i tamo je imala veliku aferu novčanu. Jer neke pare je pokrala. Ti zaboravio to? Zaboravio sam potpuno. Zaboravljaš? Da. Eto, da se Katarina tada rodila, ona bi zapamtila. Ma možda je Marić zaboravio neke pare koje je i on dobio, pa ne znam. E, pa dobro, Marić dobija, ali na tajnim mestima. Tako je, tako je. A onda ovamo laže narod da je brojio moje pare. Kao ja sam toliki idiot da poveri Mariću da moje pare brojio. Popi, ja smo brojali pare. Brojali, da, da. Pusti to. Evo, opet ovdje smo... Gde ne treba. E sad, ko je dao znak? I za šta je? Pa je to se doveo Zorana Ostojića da me leva. Sad sam staljinista. Jel niste znali? Ne. Nisam znao. E sad znate. Pa ne vidiš, ja nisam više mogo ni da se borim s njim. A Marić, glavni radikal, rekao mi Ilija. Pa što zoveš bre njega? Čanka si zove juče. Ajde još Čedu sutra i da ti bude kompletno. Pa dobro, ali eto, to je sve Srbija. A nije to Srbija, bre, nema to ništa. Ali Nataša Kandić je nekoliko dana ranije pre... Što nju ne dovedeš? I to je Srbija. Pa neće sada da se pojavljaju. Ranije se pojavila na BK televiziji negde gde smo je zvali. Danas neće. Sonja Biserko kaže da su se desničarske grupe, da desničarske grupe obavljaju posao za vlast, ali se probudila i građanska svest. Kakve sada veze ima vlast sa ovim muralom i ko je dao signal za šta? Nikom više ništa nije. Signal je došao s polja, po mojom mišljenju. Da se Vučić što više pritisne. Ne, oni su gađali Vučića, ne Mladića. Njih Mladić ne interesuje. Kakav Mladić, srušen čovek u Hagu. Ma naravno, njih Vučić interesuje. A ovde se probudila građanska svest kod onih Mladića koji su branili mural. A ovde na suprotnoj strani nema nikakve građanske svesti. Samo izdajnička svest. Lep mural, umetničko delo. Je li umetničko delo? Ali ja sam rekao... Aj ti nacrtaj onako. Ne znam, ali znaš ti ko je nacrtao da je mural? Pošto je to preko puta redakcije Danasa, oni su angažovali umetnika. A znaš ko je bacio onu farbu? Đilas. Ne, nego onaj kreten Žujović.
Đorđo Žujević, on je bio, što sam ovde majku psovo da, u vašem studiju. A on je bio kod Čeda Jovanovića jedno vreme u LDP. A on je sad monarhista. Znači, pripada vladajućim strukturama. A on je bio kod Čeda Jovanovića. Pa da nije to. Sad je monarhista. Monarhisti su u vladajućim strukturama. Gde su? Sve do prošlih izbora radili su u državnim organima. Ova dvojica su bili poslanici, onaj Gojković i još jedan. Nije, oni su bili na listi SPO-a. Jer, jer... A jeste, ali su napustili SPO, ali zadržali i naprednjacke poslanike. Ne, određeno je posle 5. oktobra da bilo koja vlast koja dođe u Srbiji u narednih 100 godina mora imati kadrove Vuka Draškovića. Je li to određeno? Određeno, 100 godina. 100. Aj, Mariću, malo. Evo, ja vam lepo kažem, vi slušate Marić. Ali, buniku jede. Čekaj, jede da buniku, znaš. Šta dobijamo? Hajde da objasnimo. Šta znaš dobijamo šta je bunika, da... Znam, jesi jeo ikad? Nisam. Ješćeš. Da li, šta dobijamo ako se taj mural obriše? Šta dobijamo ako taj mural ostane? Gubimo samo nacionalni ponos, dostojanstvo, ugled u sopstvenim očima. Ja sam pozvao sve umetnike iz Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, iz Srbe i Zasejanja, da u ove tri opštine na svakom pogodnom mestu, u Starom gradu, Vračaru i na Savskom vencu, crtaju murale, ne samo Ratka Mladića. A vi sad pozivate na pobunu, zar ne treba smiriti strasti? Nije to pobuna, crtanje murala nije pobuna. Pa vidite da Radovana Karadžića, Nebojše Pavkovića, Milana Martića i ostali koji nevini dobijaju. Nevini ljudi dobijaju, Srbija skrštenih ruku posmatra. Šta Srbija treba da uradi? Pa treba na svakom koraku da zahteva njihovo oslobađanje. Da li se tebi neko od njih javlja iz Haga? Javio mi se sinoć Radovan Karadžić. On mi se redovno javio, on me čak tamo registruo kao svog pravnog savjetnika. Nedavno. A ćete se vi znali uopšte iz Sarajeva? Kad se... Ne, iz Sarajeva se nismo znali. On je bio isto vreme u zatvori, on i Krajišni, kad sam ja bio, ali oni su zbog nekih drugih stvari. Zbog izgradnje neke kuće. Ne znam šta je bilo tačno, ne znam detalje, zaista. A, upoznali smo se prvi put 1991. godine, kad me zove Napale. Zove me Napale odmah posle 9. marta. I hteo da čuje moje mišljenje o svemu tome što se zbiva. Ja sam mu rekao istinu. I uglavnom se poklapalo s njegovim mišljenjem. Posle iste te godine smo se seli na Đurđevdan kad sam pozvan na Hajdučki uranak ponova koje pečne na Romaniji, pa sam imao zakazanu emisiju u Sarajevu kod ove... Ljiljane Bobić. Ljiljane Bobić i Aleksandra Tijanića. Još je jedan treći bio voditelj. Dragan Babić. Tad su hteli njih da linčuju zbog toga što su mene pozvali. E sad, šta misliš, dokle će oni ići... Ali u sve vreme rata ja sam bio na njegovoj strani. Kad je u sukobu s Miloševićem, ja sam bio na strani Karadžića. Kad je u sukobu s Mladićem, ja sam bio na strani Karadžića. Zašto? Zato što sam smatrao da ne može vojska, a da ne sluša političku vlast. Vojska u svakom trenutku mora biti podređena političkoj. Da li stran, pa svađani su ili Milošević, ili strane službe? I stranci, i stancu. Svaku priliku koristili da ih svađaju. E sad, i Milošević se bojao tebe... Pa mene su hteli da svađaju, znaš. Kad smo bili u kampanji za izbore 96. godine, mi smo radikali tad podržali Biljanu Plavšić, iako i sinoć sam posetio Radovana Karadžića, da sam ga celi dan ubeđivo da nju ne kandiduje. A kad ga nisam mogao ubediti, onda smo se priključili i podržali to. Zahvaljujući tome izabrano u prvom krugu. A onda je tvoj... A onda, na 40 i nešto moji mitinga, išli su američki obaveštajci. Jedan kapetan slovenskog porekla, ne znam tačno ko je slovenski, zaboravio sam. I jedan narednik, crnac je bio, afroamerikanac, kako oni to sad zovu. I obojica su govorila srpski jezik, ovaj slovenskog porekla, perfektno. Sve vreme su me ubeđivali da bi trebalo ja da se kandidujem za predsednika Republike, jer prema njihovim istraživanjem ja bi pobedio. U Republici Srpskoj? Pa da. Pa ti si ponao... Bilo prisutan Nikola Poplašen, bilo prisutno još nekoliko mojih tadašnjih saradnika. I onda si Poplašen kandidovao i on je pobedio Biljanu Plavšić. Ne, to je bilo posle dve godine. Da.
Ali te godine, šta su hteli da se razbiju srpski glasovi? I da prođe onda kandidat... Ali ti bi verovatno pobedio. Ma ne bi pobedio, možda bi pobedio zahvaljujući razbijanju srpskih glasova. Jel Beše Radišić onaj što je bio kandidovan? Ne znam kakav bi, socijalista je neki bio kandidovan kao alternativa Biljani. Ja sam već dovodio ruske generale, admirale, na završni miting u Banja Luci da podržimo Biljana. Pa ti si podržavao Biljana? Pa podržavao je nakon što nisam uspio da ubedim Karadžića da je ne kandiduje. Šta ću drugo? Ne sve modeli srpske glasove. E sad, u ovom... Ja sam znao da je ona nepouzdana. A u ovom času... Nisam znao da će toliki izdajnik da postane. U pritisima na Vučića, dok će ići, šta misliš? Pa idu dok ga ne obore. Misliš da je to... Ili dok se ne uvede, da je nemoguće da ga obore. Ili da ga oslabe. Oni ga više ljuljaju nego... Pa dobro, i ljuljaju ga i vidiš to i što ima te agente njihove oko sebe. Okleva da ih se reši. Verovatno računa da bi pritisci iz polja bili još žešći ako bi najurio Zoranu Mihajlović i Nebojšu Stefanovića i tako, još neki. A možda je on racionalan čovek. Ne znam, ti se često s njim viđaš, Mariću, pa znaš, ja se vrlo redko viđam. Pa ja se viđam redko, tako da ne mogu da shvatim to. A i kad se slučajno vidim, onda nije spreman baš da mi se poverava. Ali ja zaključujem prilično zdravorazumski, a i na osnovu svog istorijskog i političkog znanja. E sad, šta ti misliš, šta oni traže od Srbije? To videli smo juče... Oni traže od Srbije da se uključi u NATO i da definitivno zatvore prolaz na Balkan i Rusima i Kinezima. A što si ti toliko protiv NATO-a kad je NATO jedina zajednica u kojoj svi Srbi ponovo mogu da žive? NATO nas je bombardovao. Ali NATO jedini može da odbrani Srbije. A ne mogu ja, ja stanujem u ulici Milice Rakić koji su ubili američki zlikovci. Ali u ovom času NATO možda nas odbrani. Ja stanujem u njenoj ulici. A često mi se pojavljivala misao da su možda gađali mene, pošto je moja kuća u blizini, pa je neka naša protivavionska dejstva pogodila raketu, pa je promenila pravac. Često mi se ta misao pojavljuje. Pa jesu tad gađali kuće i Miloševića? Jer mislio sam da će gađati moju. Zato sam porodicu smestio prvo u Boleć. Kao što su gađali hotel Jugoslaviju. A onda u Mirjevo kod Sastije. Evo, hotel Jugoslaviju su gađali zbog Arkana jer imao tamo kazin. Da. Bukvalno su išli... Verovatno zbog toga. Gađali su... Samo Arkan je bio stalno u Hajatu, koliko ja znam. Jeste, ali imao je kazino. On je dobio nalog da ne izlazi iz Hajata jer su širile glasne da je on na Kosovu. I onda su ga vidjeli. I Milošević je zapretio da mora da bude stalno u Hajatu, na očigled stranih novinara, da se izbegnu ta sumnjičana da je Arkan na Kosovu. E sad... Jer mi nismo imali samostalne dobrovoljce nigde u tome ratu. Svi su dobrovoljci išli direktno u JNA, nije bilo ni stranačkog posredovanja. Sad smo imali sređenu armiju. Ovo napad na ovaj mural u centru Beograda je napad na Vučića, ali simboličan. Ali gađaju ga i na Kosovu, i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini, Republici. Pa možeš misliti kako ga gađaju. Poverenik za zaštitu ličnih informacija, kako se to zove? Za zaštitu podataka o ličnosti. Evo, mi smo ovde... Šalje svoje saradnike ciljano utvrđeno je da je ko nije poslao da je deo njegovih saradnika to samo inicijativno uradio. Pa nije to rekao odmah. Pusti pre Marić. On je rekao odmah da imaju na spisku 1000 i nešto ili 2000, koliko je rekao. Ne, on se javi ovde u program sa Vučićem. Koliko je rekao, pa da planiraju svuda. Kad je to poverenik za zaštitu informacija o ličnosti uopšte išao po bilo kojim prodavnicama i utvrđivao kako se čuvaju zaštićena imena kupaca? Ne, prvo, privatne firme nisu njegov posao. On se bavi državnim institucijama i ministarstvima. Pa po kom su osnovu otišli tamo? Privatnu firmu oni nemaju pravo da odi. Ima finansijska policija. I šta su našli? Ništa. Našli su... Da mladić tamo radi, Danilo Vučić da tamo radi, našli su ga na radnom mestu i šta još? I šta još? Kako je to krivično delo? Šta je to? Pa šta je to? Pa vidiš ti dokle su se infiltrirali u državne strukture.
Pa i onaj zaštitnik građana, pa Šalić. I on je tražio izjašnjenje, valjda, i od policije, i od Akademije nauka, od koga li je sve tražio, povodom toga što naši đaci uče da nema hrvatskog jezika među južnoslovenskim jezicima, nego nabrajaju srpski, bugarski, makedonski i slovenački. Pa nema ga jer nije književno standardizovan. Hrvatski jezik je čakavski. Hrvati su 1850. godine sporazumom sa Vukom Draškovićem i Đurom Daničićem prihvatili srpski jezik kao svoj. To je Bečki sporazum. Ali... koji je bio Ivan Mažuranić glavni među njima. Ko je tebi nacrtao? Jesi video kakvog onda imamo zaštitnika građana? Neznalicu, nepismenog, ne, on je a rekao... željnog da napakosti svom narodu i državi. On je posle se pravdao da on nije bio upoznat s tim da je to... A kako će slati, tražiti izjašnjenje dok nije upoznat? Onda treba da prouči stvar, pa da onda vidi treba li da reaguje ili ne. Koga dovede tamo? Nažalost, i mi smo glasali za njega, jer su nas ubeđivali da je častana, pogrešili smo. Evo, on je ponudio da se pojavi sa Draganom Vučićevićem u emisiji, da se to raspravi. Međutim, ne znamo da li će Vučićević pristati, jer je stvar možda bolje da se smiri. Nije dokazano da je on zaista dao taj nauk za... Kako nije? I sam je dao izjavu. Kako bre nije, Marić? Evo da vidimo. Kako ti gledaš sad na Pavla Escobara, koga su mnogo Srbi voleli, i Gabriela Escobar koji glumi... Koga samo što nisu zavoleli. On je novi obruk na Balkanu, želi da sredi situaciju, neki sveobuhvatni sporazum, ne znamo šta je njegova ideja. I on, na primjer, kaže vlada u Podgorici je pod kontrolom Amerike i Amerika ima pravo... Što je tačno? Ima pravo... To si od mene mogao da čuješ 100 puta pre Escobara. A on je otvoreno to rekao. I Amerika ima pravo da odobrava svakog ministra u toj vladi. I zato nijedan Srbi ne može da bude ministar. Evo, bio je malo pre... I evo, izjavljuje juče Zdravko Krivokapić i ako ima podršku samo 3 poslanika, ne pada mu na pamet da podnosi ostavku. On kaže otvoreno, iza mene NATO, iza mene Amerika. A da. Čekaj, možda je... Ko Skenderbeg Crnojević. Otišao Turcima, potučio se i postao gori od bilo kog turskog paše ili Bega, ili Sanđak Bega nad sobstvenim narodom. Znaš da nije veće straho vlade bilo nego pod Skenderbegom Crnojevića. Sin Ive Crnojević. Neki kažu da nije, nego je njegova majka sestra Ivana Crnojevića. Aha, znači švalerisala mu se majka, pa nije baš njegova majka. Aj, pusti tu priču, Mariću, bogati. Ali mi imamo sad situaciju da je Kurti doživio debakao na lokalnim izborima i da praktično... Ja sam ti jednom to objašnjavao. Da je Srpska lista dobila 10 opština, Tači i Veselji 9. Ja računam. Da se Albanci boje rata. I Albancima dosta rata. Videli su šta rat znači. Videli su koliko je jaka srpska ratna mašinerija. Ono demonstriranje silom sa srpske strane nije bilo beznačajno. Videli su da je odnos snaga u svetu sasvim drugačiji. I kome se sad ide u rat, pa opet svoju kuću da gleda u plamenu, da ginu članovi porodice, jer u ratu se gine na sve strane. A može se mirno rešiti. A nudimo kompromis. Šta je kompromis? Nije kompromis kad mi prihvatimo sve njihove zahteve, nego da se nađemo negde na pola puta. Oni traže potpunu nezavisnost, a mi potpuno inkorporisanje u državu Srbiju. Ali na pola puta. Imaju maksimalnu autonomiju, naši samogranični prelazi, naša carinska politika. Oni mogu da imaju svoju policiju, vojska je isključivo državna, a mogu da imaju svoju policiju, ali da se 12 srpskih opština izdvoji iz te autonomije i da se vrati nazad u centralnu Srbiju. Pored ovih 10, ja bi još pravio opštinu Goraždevac, koji bi se priključila Pečka Patrijaršija. Opština Goraždevac se može lako povezati sa Severnim Kosovom. I
ponudio bi Gorancima isto tako da Gora bude 12. opština tu, koja bi bila direktno vezana za centralnu Srbiju. A što Goranci su ipak bili verni Srbiji uvek i osjećaju u sebi srpsku nacionalnu svest, proces njihove albanizacije je počeo, ali nije dovršen. Uspeli su da im nametnu islamsku veru, albanska imena, ali su sačuvali srpski jezik. I to onaj srpski jezik kakav se govorio na tom području u vreme Nemanjića. Kako gledaš na arhaični srpski jezik? Pritiske na Republiku Srpsku, na Dodika, na pokušaj njegovog smirivanja. Ovo sad izgleda Eskobarovo kao smirivanje tih pritisaka, ali ja tu ne bih mnogo verovao. U antičkom svetu, nakon pada Troje, postojala je poslovica čuvaj se danajaca i kadarove nose. Danajcima su se nazivali Grci u antičkom svetu. A i ti veruješ da je ovo primjere da oni žele da sruše Dodika, da uvedu sankcije, da... Žele da ga sruše, naravno. Žele nekoga od ovih izdajnika iz opozicionih stranaka da dovedu na vlast. Ko je tebi kandidat? Pa ne znam ko je kandidat, ali Mladen Ivanić je od početka britanski agent. Onda ovaj Govedarica na direktnoj vezi sa američkom ambasadom. Ja sam to otkrio pred prošle izbore. A Šarović je bio... A Šarović je jedna nula od čovjeka, Ljigavac, jedan... Dobro, on je isto... Također spreman da služi, jer kad je smenjen Nikola Poplašen, on je oberučke jedna dočekao da postane predsednik. Umjesto da kaže neću, on je legalno izabrani predsednik, ja sam podpredsednik. I ne slažem se s tom odlukom o smenjivanju. Je on nekad dobio izbore? Pa dobio kao podpredsednik. On je bio kandidat za podpredsednika kad je Nikola Poplašen bio kandidat za predsednika. A šta misliš o Drašku Stanivukoviću? Pa, ne znam. Meni su se svideli prvi njegovi nastupi. Očigledno je reč o mladom, inteligentnom čoveku, ali neki potezi nisu bili bliski nekakvim mojim pogledima na svet i tako. Pogotovo ono kad je hteo da prisluškuje sopstveni razgovor sa Vučićem. Sećaš se da su mu naši bezbednjaci tada otkrili aparat za prisluškivanje. A on je rekao da sve to snima i da emituje na društvenim... Ne može to. Kao kad sam ja našao mogućnost da se sretnem s predsjednikom Putinom, pa da sam još prikopčao nešto da to sve snimam, da ostane za istinu. Pa nema smisla. Evo, do dana današnjeg niko nije otkrio kako si se ti stvorio u hramu. Pa kako? I upozdravio sa Putinom, neki kažu da si sišao sa freske, da si bio sakriven. Valjda postoje neke moje sposobnosti, Mariću, koje su očigledne. Ali niko nije razotkrio otkud ti tamo. Ali srećna je okolnost kad sam se pojavio, kad sam banuo kao avet, da me je Putin odmah prepoznao i nasmejao se. Jer Putin znao kositi. Inače bi skočili ti njegovi... Čekaj, Putin je znao kositi. Pa znao je. I očigledno da je znao čim se nasmejao. Srdečno mi pružio ruku. Znaš, bio je tu i Vučić i on je stajao kao ukočen. Nije znao šta ga je snažao. Bio je iznenađen. Pa iznenađen. A to je i Cetar. Bila je i Cetar. Nisam vidio Cetar. I vidiš, ja se pojavljujem. Odjednom oni iz obezbeđenja, a počne Putin da se smeje, srdačno tuža ruku i staruša iz obezbeđenja. Inače me tamo smotali, ko zna, izgazili. E sad, ti vidiš... Ja sam tamo čekao u jednom špajzu gde se čuva voda, gde se čuvaju neki rezervni uređaji za osvetljenje, za grejanje. Dakle, magacin svega i svačega. Ja sam tamo sedeo strpljivo 5 sati. I čekao. I čekao. I sreća pa me je prepoznao. Evo, ko je tebi nacrtao granicu Karlovac, Karlobag, Virovitica? Govorilo se da je to još u starim kartama srpskim, otprilike ta srpska granica. Mariću, govorilo se u starim kartama. Gde je u starim kartama? Prvo, ja sam znao etničku sliku Like. Je mogla ta zemlja da se stvori? Pazi. Makar 18. Zašto Karlobag? Zato što kod Karlobaga počinje taj prevoj prema kome ide sa Jadranske magistrale put prema Gospiću.
strateški je važan. Gospić je srpski kao mesto rođenja Nikole Tesle, Smiljan kod Gospića. Ogulin je takođe bio većinski srpski. I današnje stanovništvo je poreklom srpsko, iako je većinski katoličko. Karlobag, Ogulin, Karlovac, bilo sedište divizije u Karlovcu, Graničarski i Virovitica. Dakle, prema etničkoj mapi i prema nekim strateškim potrebama. Naprimer, Gorski Kotar sam tu izostavio. Iako i tamo žive većinom Srbi. Smatrao sam da to nije realno strateški da se ostvari. Ali ovo je moglo. Ovo je moglo da smo imali drugačije gene. Ali to nismo mogli ni 18. kamoli 90. 18. smo mogli da nije bilo kralja Aleksandra. Eto. Legend opet Aleksandra. Ste otišli do 18. Ali evo, sada Srbi... Nauči nešto iz istorije. Ali ta Srbi ne dozvoljavaju da pređe ni Drinu, ne daju u Crnu Goru, ne daju na Kosovo. Nude Srbi izlaz na more preko Albanije, a ne daju preko Crne Gore. Ti vidiš nove centre moći koji skraćuju Srbi. Sila Boga ne moli, Bog silu polomi. Svaka je sila ograničena u trajanju. Pa i američka. Američka sila je u totalnoj dekadenciji, degeneriše se, pojavljuju se nove sile koje će dominirati svetom. Sreća pa smo mi sa obe te sile u čvrstim prijateljskim odnosima i to moramo da čuvamo. Da ne dozvolimo niko da nas zavadi sa Rusijom i Kinom. I da na njih apelujemo da njih međusobno nikad niko ne zavadi. To je najvažnije. Jer Kina nije ratnička zemlja, osvajačka zemlja. Ti ratovi koji su se vodili u prošlosti u Kini bili su ratovi oko tog carskog nasljeđa i oko toga. Kina nema osvajačke pretenzije. Ona će svojom pametu, svojom robom i svojim ljudima, ona je već preplavila celi svet. I gde god dođu Kinezi, oni se snađu. Kad dođu u Srbiju, ako su ovde odlučili da žive, onda prime i čak i pravoslavnu veru. Ti znaš da to, da ti pojava ima sve više. I ovde se ukotve, ovde se i ožene, udaju se i ovde žive. I vrlo su pristojni, prijatni, dobročudni. I tako po celom svetu. Nemaju oni potrebe da osvajaju. Oni su tu, imaju ogromno ljudstvo, petina čovečanstva i imaju pamet, inteligenciju. Hvala, gospodine Šeši. Hvala najlepše. Vidimo se uskoro ponovo. A idemo na teren.